opravdava sredstva, poručuju vlasti, a španska privreda mora da se reformiše da bi bila konkurentna i sposobna da podstakne rast i nova radna mesta. Paket fiskalnog prilagođavanja smanjiće zarade i javne troškove u iznosu od 65 milijardi evra u naredne 2,5 godine. Iako sam ranije rekao da ću smanjiti poreze, okolnosti nalažu da ih povećam, poručio je premijer Španije Mariano Rajoy. Španci su kivni, a protestu rudara u centru Madrida pridružilo se nekoliko hiljada građana, jer su mnogi nezadovoljni smanjenjem subvencija, pa do prestonice pešačili i po 500 km. Akcije rudara samo su delići opšteg narodnog protesta protiv mera štednje koje su urušile naš društveni standard. Ja sam bio rudar i moja deca su rudari, moramo da se borimo za svetliju budućnost, istakao je jedan od protestanata. Mirand bunt prerastao je u sukobe sa policijom, a iz redova demonstranata letali su kamenice i staklene flaše. Policija je odgovorila gumenim mecima. Povređeno je uhapšeno nekoliko osoba.